Veliki pozdrav za sve vas. Ja imam pitanje za Marka Miljkovića, ako nije problem da ustane. Malo je složenije pitanje. Imao si ozbiljnu svađu sa Lepim Mićom. U kojoj meri te je to negde onako pomerilo? Šta zapravo zaista iskreno misliš o tom čoveku? I da li si razočaran reakcijom tvojih cimera zbog čitavog tog haosa koji je nastao zbog vaše svađe? I ko se, ajde molim te imenuj mi, ko se to plaši Lepog Miće po imence? Da čujemo ko i zbog čega. Dakle, sad sam te svašta nešto pitao, ali siguran sam da si upamtio. Pa jesam, čuo sam dobro, nego moje neko mišljenje o njemu je da mislim da crpi dosta energije iz ovih mladih ljudi koja ga diže tako i koja ga, zbog koje je on tako i energičan i jak i u celoj priči, iznosi celu priču i stvarno pametan je, nije uopšte glup, znači i nosi dosta ljudi ovde i pomaže im i svašta im čini. Međutim, ja mislim da to nije dobro za te ljude koji su s njim u tom čoporu, kako bi nazvao, zato što su nevidljivi u celoj ovoj priči i mislim da neće pokazati ništa, da se ništa neće videti osim Lepog Miće. Mislim da je to malo bez veze. I taj autoritet koji on ovde nameće od prvog dana mi je ono totalno bez veze i ne zaslužuje ga i nije vredan uopšte tog autoriteta ovde. A po imence, šta bi mogo da kažem, pa u principu se zna Mina i koje još. Alex, one su totalno obuzete Lepim Mićom. E sad ima neko manje, neko više. Mina i Alex su totalno. On im je kao tata i dosta njih i gleda Lepog Miću kao tatu, a uopšte ne treba da bude primer jednog oca. Po meni ne treba da bude uopšte primer jednog oca. Tako da, mislim po meni. Razgovaramo ovde sada o tom odnosu otac-sin, otac-ćerka i taj neki odnos i ta ljubav, nego bukvalno o strahovladi koju je sproveo Lepi Mića. Dakle, Lepi Mića kao da ima neki bič u svojoj desnoj i u levoj ruci, on tako ide po zadruzi i sve vas juri i svi ga se plašite. Jedino si možda ti tu odskočio, pa si se i razočarao. Eto, zašto ne priznaš sad da si bio razočaran ponašanjem tvojih cimera? Zašto niko nije stao u tvoju odbranu i tvoju stranu one večeri? Pa naravno, niko ne sme Lepo Mići reći da kažem. Ajde, Marko, na sve dajde. Pa niko ne zna. Pa ko? Pa što, a ko je danas prigovorio Lepo Mići zbog tog pisma koje... Oni se ne plaše. Ovi što su digli ruke... Ne, ajde tiho, molim vas. Evo, sad ću da objasnim. Svi ovi što su digli ruke, što su mu prigovorili danas, oni se ne plaše. Svi ostali se plaše. Ja sam odmah rekao da je pismo laž. Nema potrebe nikoga ovde da se plaše. Ja sam ga i pogladio. Ne, Saška, ti se prva plašiš Lepog Miće, veri ti meni. Zašto bi se ja plašila? Ti se prva plašiš. Zašto bi se ja plašila Lepog Miće? Ja? Ti se prva plašiš. Ej, Marko, ti si smešan. Pa svi ostali. Evo, pa neka bude smešan. Neka bude smešan. Smešan si sa tom izjavom, veri mi. Ne, čekaj, je li imaš neko pitanje da sam ti ovaj lepo odgovorio? Ali uglavnom, rekao sam ti ko je tu. Jel mogu ja da se ne doveš? Ne moš, ja Da li možemo Lepog Miću da čujemo, pošto je on bio upleten direktno u ovu priču? Pa evo, ja ti kažem sve to ako nisi čula. Ja sam, evo ti da ti kažem da je novina pravi, jer ja ne znam, ali čuti. Pretpostavljam da sada Lepi Miće želi da kaže nešto na ovu temu. Ja, iznad svega, ja poštujem sedmu silu i poštujem sve kako on to gleda i na koji način on to tako prezentuju javnost, poštuje sve, nikakav nije problem. O me možete pišiti što god želite, ja nema taj problem, ja sam takav kakav sam. Opet postojio 100 puta. Ovo je ovde igra. Vi bavite vaš posao profesionalno, vi radite, ja se zajebavam. To je razlika mene i vas. Imate pravo da kažete o me što god hoćete, nikakav nije problem, to je vaše viđenje i okej.
Ja opet ponavljam, ja nisam sam kakav sileđija, nisam kakav nasilnik, nisam bilo ko. Znači, nisam bio, nisam taj. Odlično vi to znate kao. Međutim, ovo je igra gdje na neki način, znači, ja nikada niskim ovdje, ja se ovdje svima šalim da s Markom sam u sukobu, jedan drugom kažemo svašta, ali mi nemamo nikakav problem posto toga. Kažemo posto toga je čutnja, opet on ima, jednostavno čovjek ne želi da bude ovdje i gleda mene na način kako ja ovo radim, meni smeta to što smo buni, jedan drugom stavimo majke, to je to. Neko nosimo možda za neke mjeru prekardašili u nekom momentu, za neke jesmo, za neke nismo, zavisi kako to ko gleda, a nismo se tukli ovdje nožima, nismo se ovdje gađali teglama i flašama. Ja sam ušao iz ulazi, prespavao sam, ušao ustav, završna priča, kraj priče. Čak mislim da smo sinoć i nešto komunicirali kroz neko peto lice ili treće, nebitno. Znači, to nije problem. Njegove mišljenje je to. Ja opet kažem, ja volim omladinu i spreman sam za omladinu da ovdje se žrtvujem maksimalno. I daj savjet. Gospodo draga, kad ustanu svi da galame na Baneta ovoga Čolaka i kad se od njega pravi ovdje žrtva, isto svi čute. I pravi se od čovjeka, o negato lice, dečko, radi, ispunja sve zadatke, sluša, uvijek je na mjestu. To niko ne kaže. Ja znam da se me, shvatite jednu stvar, da mene nema u realitima, to nije isto. Ne kažem ja da se vrtim. I oni meni trebaju da bi bilo sve ako normalno, da neko treba, ko čuti, ko se buni, ko pjeva. Normal, mi smo jedan mozaik priče i hvala Bogu da je tako. To što sam ja, ali meni je 60, 58, malo te ne, ja sam bliže 60 godina. Ja nosim umjesto, umjesto da kažete svaka čast mići, vi modera zapinjete na krst, od me pravite monstruma, opet to je vaše gledanje. Ne, Mićo, niko okay. Tebe ne optužuje ni za šta, niti te razapinje, ne daj Bože, na bilo kakav krst, nego samo prenosimo... Mićo, govori sada Darko Tenesijević, hvala ti. Hvala, Dušice. Nego samo prenosimo utisak za drugara, dakle, zato što se uvek priča među vama tu da zavodiš tu strahovladu i da te se svi boje i da plaše se da te nominuju, da ti se suprotstave, da ti suprotstave mišljenje, da ti bilo šta popreko kažu, da te popreko pogledaju zato što znaju ili pretpostavljaju da ih očekuje tvoja neka osveta ili šta već, problem jednostavno sa tobom. Tako da mi zaista nikog ne optužujemo, ne napadamo, niti mi o tebi kreiramo takvu sliku, tako da mislim, nadam se da vam je to jasno. Da, samo nisam mislio na vas, mislio sam na narod koji šalje poruku, sam vi. Kad pričam s vama, ujedno pričam s ljudima koji gledaju. Onda samo da budemo znači, malo precizniji dok okay, biramo te reči. Za vam, čini se da sam rekao za vas, imate pravo da piše što će da poštije vas. I da nikad, ja nikada nisam bio u životu za 30 godina rada u javnom životu, nisam bio nikada nijednom malom, ne sugu, nisam bio u nesprocan novinar, vi to dobro znate. Uvijek sam rado odazivam pozivu, za mene je pisano svašta, ja sam taj, okej, okay, znači ja prihvatam sve kao zajebanicu, znači vjerujem sve kao zajebanicu. Ja sam dobio hit u ovoj zadruzi i mene zaboli kurac za sve u životu. Meni je to bilo najbitnije, kapiraš? I ja sam to uradio, odlično. To je ispalo spontano, zahvaljujući mojim zadrugarima koji su pjesmu koja je zaboravljena izvukli iz srpske jame i napravili hit. Ja im tu zahvaljujem se od sveg srca. I ja znam da on mene voli. Taj koji mene poslao prošli put, glasio da idem u izolaciju, taj me zaista ne voli, to ništa nije sporno. Taj koji je glasio da ostanem ovdje, vjerujte da me taj voli, ako me ne voli, ne mrzi me. To garantujem životu. A to sad ne dane, to neki domino sistem. Pa domino sistem postoji u svim zajednicama svijeta. Domino sistem čak postoji u skupštinama. Hoćete da mi kažete da se u skupštinama glasa ne voli? Ali možemo samo kratko. A zbog čega si odmah napao Marka kada je Marko glasao, kada te Marko nominovao, čini mi se? Ja nisam Marka napao zbog toga grešite. Marko je napao zbog toga grešite. Bilo je to, eto Marko može isto da kaže. Ne zbog nominacije. Ne zbog nominacije. Marko dobro zna zbog čega. To je bilo u tom trenutku. Ja sam sjedio dole sa... Da, ne, ne. Evo, omnomno je on. Znači, ne. Znači, nije... Znači, ja vam pokušavam objasniti. Ne zbog toga, ako ne znam zbog čega, neću da kažem zbog čega, a sigurno nije. I njemu sam to poslije rekao, ne zbog toga. Znači, ne zbog nominacije. Vjerujte mi, ljepše je spavat dole u izolaciji 5 puta nego on. 5 puta ću spasiti. To da znaš ono. A sad, ako se ja mislim da ću ispasti, pa evo, dajte mi onda da ispanem odmah. Evo, ja sam zato da ispanem odmah i ovom momentu. Odmah, evo, nek izbacim napolje. Nikakav nije problem. Evo, ja taj problem nemam. Znači, moj sukob sa Markom traje i traće, vjerovatno zato što smo, ja imam dva različita cvijeta u životu. Ali to nikakve veze nema
s nekim stvarno koji se odmilači. Ja niti sam kakav sileđija, niti ja koga ovdje zavlačim, niti ja koga me nađem. Mene, Sanja, Zorana, Andrijana, Mina, koji još ima tu od ove djece, Sanja, koji još ima, Aleks, vole, one mene vole. One mene vole. Matora mi što voli i ja ništa volim. Sa njima dijelim sve što imam i dajem. Ovo što je vuče, pa normalno da sam ja, meni ovo stoti put ovdje njima prvi put, normalno sad se fatak mene. Mi koji se znamo, koji smo bili u realitima. Ali gospode draga, meni je Milan rekao svašta. Meni je Marko rekao svašta. Meni je Anđelo rekao svašta. Meni je Miki rekao svašta. Meni je Januš rekao svašta. Meni je Jackson rekao svašta. Šta ćemo sad? Meni je Marko od DNK rekao svašta. Meni je Bane rekao svašta. Šta ćemo sad? Mislim da ste najveća žrtva sad ovde. Nisam ja žrtva, ne žrtva, ali ja trpim to. A to smrti u mene pa... Ne, vi treba da vam znate. Lepi Mića je genij, realiti, a to je istina prava. Jesu u kurcu, bove, koji je ovaj nas genij? To je istina prava. Ja vas pozdravljam. Ja sam Dvaje Rijalitje, samo mi ćeš vidim. Vjerujte mi, ako je ova ovdje pobjedila dva puta... Ja sam Dvaje Rijalitje, mi ćeš vidim. Ako je ova ovdje pobjedila dva puta, ja sam trebao da pobjedim 42 puta u Rijalitje. E, tako, samo to da kažem. Pozdrav mnoga, Dragana, pozdrav tebi, svima, Sanja, Sofija, svima, hvala, pozdrav, Ivana, hvala, svima, pozdrav. Ja vas volim mnogo. Pišite na meni, za mene šta god hoćete, sve vas volim. Ćao, prijatelju. Dobro, dobro, lepo, treba tako. Sljedeće pitanje za nekog od vas. Hajde, Sanja, iznenadi i mene. Pa će Isidora, idemo u krug večeras. Ja imam pitanje za Aleks. Zajem si Aleks? Da. Dobroveče, Aleks. Jel se čujemo? Da, da čujete, može postaviš pitanje. Kada si ulazila u zadrugu, rekla si da imaš u planu da razdrmaš vezu Teodore i Anđela. Da li je to jedan od razloga zbog kojih si ti sinoć ušla u raspravu sa Teodorom? I drugo pitanje, šta iskreno misliš o njihovoj vezi? Pa ja sam na početku rekla kad sam ušla da ja ne planiram uopšte da budem ni sa kim, ali jest istina je da sam htjela da se umiješam, ali mi je previše situacija njihova dječija i zaista nisam imala živaca jer mi je, ja sam došla u zadrugu, ali ne u vrtić, ja sam Anđelu rekla, činim se sinoć. Pa zato što je ovo... A nema šta drugo da pokaže. Igra. Ovo je igra, imam pravo da se igram kako ja hoću i kako ja želim. Pa naravno. Ja sam u studiju isto se izjasnila da su meni generalno parovi dosadni, da nema nikakve dinamike, sem što se ovo dvoje svađaju, mislim ne ovo dvoje nego Anđela i Teodora, svađaju kao mala djeca i kao da su bukvalno u vrtići. Dok sam ja gledala to sve, mi je bilo presmiješno i na jedan određen način jadno. Nemam ništa protiv ljudi, ali mi ono, ponavljam još jedno, smiješno, dječije i zaista nisam imala živaca da se igram sa njima jer mi je nekako... A u kakvim si sad odnosima sa Teodorom? Pa ja i ona nemamo odnos, ja nikakav, odnosno, kako da objasnim. Djevojka, imam osjećaj ja da me ignoriše, ali me ne dotiče taj ignor, apsolutno. Ne interesuje me, sinoć sam je pitala za njeno mišljenje, šta misle o meni, nije mi se izjasnila, znači da nije fino mišljenje. Tako da me sad i ne zanima, ako nije htjela za stolom da mi kaže, sad mi apsolutno i ne zanima. Ja, ono što je njih spucalo sada, sam ja davno prošla i ne interesuje me ta igra uopšte. Ali mogu da zamolim onda Teodoru da meni odgovori šta misli o tebi, pošto tebi nije želela da kaže. I samo da vam izvinim, dobroveče Teodora, izvini što te prekidam, samo želim da vam napomenem da mi stvarno pratimo 24 sata, tako da... Slobodno budite iskreni prema nama, a i prema gledocima. Evo, iz poštovanja prema vama odgovorit ću, nije nikakav problem, pa će da kao ovog puta čuti šta mislim o njoj. Dobroveče još jednom tebi i svim gledocima i svim u studiju. Za Aleks sam rekla možda dva dana nakon što je ušla da je zla,
pokvarena, zavidna i ljubomorna osoba, a to si mi ti, Sanja, sada dokazala kada si rekla to što je ona rekla u studiju. Osjećaj me nikada nije prevario, pa ni ovog puta. Eto, sad su čuli svi, vi i ona. Hvala. Molim. Je li treba neka replika ili... Pa možeš, da, ja bih volila da čujem. Da, lijepog Miću jako volim, cijenim, poštujem. Meni ona smiješna, zaista. Pa nemaš drugo, kažeš. Evo, nećeš reći da sam super posle ovoga. Pa, djevojko, ti... I da misliš ne bi rekla. Pa, ti imaš svoje mišljenje, razumiješ, a ja imam svoje i naravno da ću iznijeti. Mene tvoje mišljenje apsolutno nije dotaklo jer ne mislim da si osoba koja može mene da komentariš. Pa što si me pitala juče šta mislim o tebi? Zato što me zanimalo iz razloga što sam osjetila da se nešto ćuška okolo. Pa ako te to ne dotiče, ja bi okrenula glavu i rekla, boli me uvo. Htjela sam javno da se... Pa mene je zanimalo javno da kažeš šta misliš, jer ja osjetim šta ti misliš o meni. Tako da... Pa dobro, drago mi je, ja isto. Tako da drago mi je, ali ako te ne dotiče kao što sada kažeš, onda nisi trebala ni da me pitaš prvog puta. Pa htjela sam da te pitam jer apsolutno me zanimalo za ovim stolom. Po ćoškovima me nije zanimalo. Ne znam, šta reći o Teodori, osoba koja... Ne, glupo mi sad i poruc ode i uplitati i svašta nešto. Jedno priča, drugo radi. Jesi to rekla kada su te pitali prvi put kad si došla ovde? Nisam, apsolutno znao. Jesi rekla to ili si rekla nešto drugo? Znači, nisi rekla da sam super, ekstra, sve najbolje sam o sebi čula. Djevojko, treba sa nekim da provedeš vrijeme da ti apsolutno vidiš kako se ta osoba ponaša. Ali za to za porodicu si znala i pre nego što si ušla. Ne, nisam. Tako da kako nisi znala? Andrijana mi je pričala dok smo pričale o situaciji za porodicu. Poziva, rekla si mi šta je majka. A dobro, to svi znaju što tu imam. Ja nisam apsolutno to gledala. Ja znam da ti sve znaš. Kako ti znaš? Sve znaš, apsolutno, pa zato što sve što sam te pitala znala si. Jesi ti sigurno? I pitala si mi i za mamu, čak tamo i za roditelje. A šta? Kad sam te pitala? Kad je bila Igra istine. Tako da znaš sve, Aleks. Ama, čula sam za mamu od Andrijane, da li si normalna? Dobro, okej, ne bude. Možeš da misliš šta hoćeš. Možeš da misliš da se ja igram ili ne igram. Ja imam mišljenje o tebi koje mi je ono, bukvalno ti su još jedna djevojčica koja treba da sazdeje i da odraste u svakom segmentu. I apsolutno ono što je tebe sad spucalo u dupe, mene je davno prošlo i mene je smiješno. Naravno, imam 20 godina, ja se toga ne stidim. Mislim da nema potrebe, djevojko, da komentarišem više. Ovo je meni ispod nivoa. Sve što si ti, ja nisam, a to da sam nezrela, to je pohvala za mene. Hvala vam. Hvala vam, devojke. Sljedeće pitanje, da, evo, Dragana Tripić, pa Isidora će posle nje odmah. Izvoli, Dragana. Ja imam pitanje.